Vodimo i u roku 24 časa dobit ćete rezultat. Da li je lista potpuna, odnosno ako je potpuna, bit ćete oglašena, ako ne potpuna, dobit ćete zaključni nalog šta da dopunite. Spisak samo da imamo birača. Spisak i ovo. Zaključke ili rješenje pomoći. Može po telefonu, pa ću ja doći po zaključku. Ne, mi ćemo sigurno ćemo telefon.